Čulo se da neki pukovnik negde u Šumadiji ne priznaje kapitulaciju i rekao je Srbine mač u desnici, rat se nastavlja, i pozvao sve Srbe da mu se pridruži. Nismo znali ko je taj pukovnik i odakle je, ali se čulo, počela je već pesma od Topole pored Ravne Gore, sve su straže, ne sme da se kaže. I ta rečenica ne sme da se kaže bila je prva lozinka za otpor. Samo se govorilo ne sme da se kaže. Šaputalo se, ne sme da se kaže. To je toliko dalo morala narodu, ne sme da se kaže, da je organizacija išla sama po sebi. Za vrlo kratko vreme Draža Mihajlović postao simbol otpora kao prvi rezistant u Evropi.